Težak ovaj ponedeljak. Pa nije. U odnosu na prošlog ponedeljak, ovog puta sam i lagano ustao i oran došao na posao. Za tebe ne utiče retrogradni Merkur. Možda ovaj Merkur nešto utiče pozitivno na mene. Što biš u horoskopu ti? Rak, poznak lav. A ne, ne gađa to tebe toliko, ja sam blizanac, ali pričat ćemo o tome u nastavku emisije, imat ćemo astrologa pa ćemo pitati sve što nas interesuje i kako će ovaj Merkur uticati na nas i da li da ja batalim ovaj jutarnji, da ne moram da radim, da ne donosim neku lošu atmosferu. Kod je situacija stani pani, mi se nekako obraćamo ovim drugim velikim silama zato što znamo da su Sjedinjene Američke Države i ove evropske države na strani lažne države Kosovo. Oni su je izmislili, oni su je formirali i oni je čuvaju bez obzira što i sami vide da ona jednostavno ne funkcioniše. Hoće li biti Oktoberfesta u Minhenu? Trebao bi da bude. Hvala Andrija mnogo na izdvojenom vremenu za ovu analizu. I nije problem vezano za Zorana Marjanovića, ili je to izvesno da će pre ili kasnije biti oslobađajuća presuda. Problem je što to vreme koje protiče radi za pravog ubicu, odnosno dokazi će biti sve tanji i sve teže ćemo jednog dana naći pravog ubicu i privesti ga pravdi, što je interes celog društva. Pitali smo i građane kako bi oni reagovali ukoliko bi se ispostavilo da Zoran nije kriv i šta oni misle zbog čega ovaj slučaj traje tako dugo. Bilo bi mi mnogo drago da ispadne da je čovjek nevin. Ako se dokaže da nije kriv, onda svaka čast, treba pronaći krivca. A što vi mislite zbog čega ovaj slučaj tako dugo traje? Pa vidite, zbog samo Gospod Bog zna. Ili je povezan sa nečim jako krupnim, ili je povezan sa nepoznanicama, ali izgleda da je jača sila tu uplela svoje ruke. Mi stalno slušamo malo o tom i nadamo se nekom rešenju, da će neko nešto da uradi. A šta misli, zbog čega tako dugo ovaj slučaj nije rešeno? Vjerojatno je tu neko umešan više nekih stvari. Znači ne biste se iznenadili ukoliko se ispostavi da on nije kriv? Pa ne, iznenadio bi se. Iznenadio bi se zato što vidim da se non stop potenciraju da je nešto govore za njega, da je on kriv. Ne bi bila iznenađena. Ma kriv je. Kriv je. To ne postoji šansa da on to nije kriv. A što mislite? Pa eto zato. Zato što se sve u početku ukazivalo da je on kriv. Sad je to korupcija, mito, advokati. I ja bi ga osudila. Jako teško pitanje i još teži odgovor. Jer ako se to nije dokazalo za ove dve godine, tri, koliko već to traje, mislim da je sad glupo i tražno. Dok istina ne izađe na videlo, sud nastavlja da radi svoj posao, a naredna ročišta zakazana su za 1. i 4. novembar. I srećan današnji praznik, da poželimo, dakle, Krstovdan. Tako je, Krstovdan je danas. Otuda i praznik, kurir deli, evo, možemo. Kurir je poznat kao list koji je privržen pravoslavnim vrednostima, hrišćanskim vrednostima. Dakle, vaši novinari su često i prijatelji Svete Gore i vaš glavni urednik, tako da ovom prilikom mi svima vama čestitam. Evo, hvala, praznik, hvala vam puno. Neka bude blagosloveno vašim gledaocima i svim pravoslavnim vernicima u Srbiji, a i onoj našoj braći koji su druge vere, a žive sa nama onako dostojanstveno kako i Gospod Hristos nalaže. A kažete mi, imali bojazni od koronavirusa ili smo svi pobegli u prirodu malo da se opustimo? Dobro, nije sve jedno, ali ako uvek mislim na to, onda. Ovo popodne, pa došli smo s jedne zabave. Ajde, reko, malo prošetamo, jer smo se najeli lepo. Dakle, Palić je idealno mesto za odmor, je tako? Mogu ti reći da jeste još. Samo da se jezero sredi, bilo bi pravo. Zbog lepog vremena. Šta drugo da kažem? I zbog malog Kerića voli da vidi ovde druge. I evo, sa ženom smo došli malo da, da se opustimo i da prošetamo malo, pošto je jako lepo vreme danas. Znači, i kupam se, i sunčam se, i uživam, i kad bacite pogled, ovde nema, ovoga nema nigde na svetu. Ovde se ne misli ni o koroni, ni o drugim problemima u svetu. Korona, ovde ne postoji korona. Prošlu godinu i ovu godinu sam proveo tamo na onom ćošku, potpuno sam, dve koleginice ovde, ponekad svratimo jedni kod drugih, pa malo porazgovaramo, čitam knjigu, uživamo. Da okrenemo nazad, hoćemo levo, odemo desno. Neko nam kaže nešto, mi čujemo potpuno drugačije. Zašto? Pa Merkur je mala jedna planetica, ona se vrti tu negde u našem komšiluku i ona emituje određene elektromagnetne talase koje mi upijemo kosom.
Kosam? Kosam. Kosom, dlakama kose. Znači, zašto ste vi žene intuitivnije? Pa imate antene od pola metra, imamo 3 mm. Ozbiljno, pa zašto mu nosi umetnici nose duge kose i brade? Da bi imali žensku intuiciju i da bi bili na nekim višim vibracijama, znači u tim nekim njihovim mogućnošću da dožive nešto kao žene. A jeste li vi plakali, evo, kada ste snimali tu scenu i uopšte tokom rada na filmu? Je li bilo suza? Naravno, naravno. Jeste. Ali ono što je, jeste naravno, ali videli, i vi to ste i videli, mislim, to su prave suze. Ali ono što se često dešava kada snimamo takve scene jeste da te suze stignu tek pošto je sve snimljeno. Jednostavno, organizam se toliko, da kažem, uzbudi i toliko, kako da kažem, ponesu vas te emocije, da tek kad sve bude snimljeno se često dešava da onda dođe do erupcije pravih emocija.